Uz pojačanu kontrolu saobraćaja usmerenu na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja prekoračenja brzine, Agencija za bezbednost saobraćaja celo leto sprovodi akciju Vozi odmorno. Stručnjaci navode da je broj saobraćajnih nesreća tokom leta povećan jer je broj učesnika u saobraćaju usled lepog vremena također povećan, a nažalost u junu i julu bilo je i više saobraćajnih nesreća sa težim posledicama. Od početka jula u skoro 1000 saobraćajnih nezgoda je 11 lica izgubilo života, 480 njih je povređeno. Na nama koji smo ovde je da učinimo sve kako bismo bezbedno saobraćaj u nastavku leta učinili što povoljnijim. Na nama kao saobraćajnoj policiji da kroz ovu kampanju, ali i kroz prisustvo na najfrekventnijim putnim pravcima, preventivno delujemo u cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja, a nadam se da će učesnici u saobraćaju dobrim primerom, poštovanjem propisa i naših preporuka doprineti uspehu ove kampanje. Statistika pokazuje i da se najviše saobraćajnih nesreća događa noću, jer vozači, pogotovo leti, češće biraju noćnu vožnju. Umor jedan je od ključnih elemenata koji utiče na vožnju, a u letnjoj sezoni, nažalost, strada najviše ljudi, čak 1/3 u odnosu na celu godinu. Kampanja je namenjena našim građanima koji kreću na duža putovanja, kao i tranzitnim putnicima kojih ima stvarno jako velikom broju trenutno na putevima Republike Srbije, i upravo zbog toga smo uradili flajer na 4 jezika, na srpskom, nemačkom, engleskom i turskom, kako bi nas razumeli i učesnici u saobraćaju koji nisu sa našeg govornog područja. Ono što jeste, na što bi mi da apelujemo kao Agencija za bezbednost saobraćaja, to je da građani bar 7 dana pre put urade tehnički pregled, odnosno da provere tehničku ispravnost vozila, kako bi se uverili da nemaju neki kvar, odnosno ako postoji neki kvar, eventualno da ga otklone, kako im ne bi jednostavno neki kvar automobila pokvario odmor i letovanje, da provere zadržavanje na graničnim prelazima, naplatnim stanicama, eventualnim radovima, i da u odnosu na to isplaniraju i svoje pauze. Sezona je godišnjih odmora, mnogo više vozila na putevima i duže su putovanja, a da bi godišnji odmor zaista bio odmor bez stresa i nesreća, svi učesnici u saobraćaju treba da voze odmorni i da poštuju propise, jer uvek je bolje stići na odredište i malo kasnije nego nikad.